Košarkašice i košarkaši CSKA Rolling Thundera i Smederevske Palanke nakon priprema na Rudniku polako nastavljaju i pripreme za predstojeću sezonu. No, jedna od aktivnosti kojih sad očekuje je međunarodni turnir sportske igre mladih koji se održava u Hrvatskoj u Splitu od 21. do 26. augusta. U pitanju je turnir 3x3, kako će se predstaviti, ko će učestvovati i nešto više o ovom CSKA Rolling Thunderu. Razgovaram sa gostima televizije Senice. U studiju su Veljko Vasić, trener, i Katarina Vasić i Anja Petrović, košarkašice. Hvala vam što ste u našem studiju. Pa Veljko, evo malo da kažete nešto. Bile su pripreme na Rudniku. Jeste li spremni za ono što vas očekuje i sezona, a i prvenstveno ovaj turnir u Hrvatskoj? Pre svega hvala na pozivu. Jeste, bili smo na pripremama na Rudniku 7 dana, tu smo odradili taj kondicioni deo koji nas, kako bi se poboljšali za ovaj, sve što nas čeka u narednom periodu. Sad je trenutno aktualno to ovaj finale međudržavno 3x3 na koje smo se mi kvalifikovali kao dve najbolje plasirane ekipe u Srbiji, uz Požegu. Imali smo nekoliko osvojenih turnira, što je bio uslov da se uopšte dođu do Splita, to je turnir u Požarevcu, u Mladenovcu, onda regionalno finale u Beogradu, to smo pobedili i izgubili smo, nažalost, u finalu od Požege u Banji Ždrelu, kad smo bili na državnom turniru, ali dve ekipe su išle dalje, tako da je dobro za nas. Da li ste spremni za ovaj međunarodni turnir? Da li su igrači spremni? Pa jesmo, porasli su nam i apetiti posle tih. Ipak je to veliki uspeh, dve selekcije iz Srbije igraju samo na tom turniru. Jeste, po dve idu iz tri države, to je šest ukupno tamo. Mi smo i jedna od najmlađih ekipa, sve su igrače 2008. a igramo protiv 2007. ali dobro smo se nosili sa njima. I zadovoljan sam šta smo prikazali sve u ovih par meseci, ajde, od kad igramo. Evo da malo popričam i sa košarkašicama. Katarina, evo, koliko ste vi spremni za ovo što vas očekuje? Ipak to je međunarodni turnir, tri države. Šta vas očekuje? Pa, kad smo već stigli do ovde, ja verujem da ćemo i tamo da ostvarimo veliki uspeh. I ne znam, mi smo dovoljno spremne da bi i tamo ostvarile nešto. Malo drugačiji je sistem igre 3x3, je li tako? Pa jeste, dosta i teže i sve, ali dobro nam ide. Dobro. Anja, tvoje očekivanja? Pa ja mislim, ako smo od ovde sjeli, da možemo i tamo nešto da uradimo i da imamo, da ostvarimo dobre rezultate. Dobro, druga ekipa iz Srbije koja ide sa vama, šta mislite, hoće li vam parirati? Kakva su očekivanja? Pretpostavljam da su želje i apetiti veliki da se postigne i dobar rezultat. Pa uz malo sreće mi možemo i da osvojimo taj turnir i njih da dobijemo isto. Dobro, da li znate ko vas očekuje tamo i kako oni igraju? Pa ne znamo baš, ali gledali smo neke snimke i to ne deluje baš nešto jako, ali mi ćemo da se potrudimo svakako. A šta je presudno u 3x3-u? Pa Brzina i dobar šut. A to vi možete, je li tako? Može. Šta kaže trener? Pa ima još nekih segmenta koji su presudni, ali dobro, to je nešto osnovno, da ako te ne služi šut, teško može dobiješ te baskete 3 na 3. Posledno što su devojčice i što se teže dolazi do poena, mlade su, ali dobro. Ta Požega što ide sa nama prošle godine je prošla kao prva iz Srbije. Okay. Isto je učestvovala u Splitu, ali je izgubila od druge srpske ekipe u finalu u Splitu. Tako da su one bile druge, a Crvena zvezda je bila prva. E sad, mi idemo kao drugi, Požega kao prva, pa se nadamo da bude kao i prošle godine, da mi možda pobedimo Požegu u finalu. A sad, ne znam, iz Hrvatske idu Rijeka i Dubrovnik, iz Bosne, ja mislim da je Brčko i ne znam koja je druga ekipa. Dobro, vidjet ćete šta vas očekuje tamo, to je nekih možda 5 dana boravka tamo.
od 21. do 26. To je njim u stvari i nagrada za sve što su uradile, organizator snosi sve troškove i to im je nagrada da idu na more, da se druže tamo i da naravno odigraju još taj jedan turnir koji je ostao do kraja. Dobro, ko putuje? Putujemo nas troje, putuje Mina Stanković, ona je trenutno na moru, i Mina Petronijević, to ona je došla iz Kraljeva kod nas da odigra te turnire, posle Katarine Perić koja je igrala na tri turnira, pa eto zbog neke, šta znam, visine i tako dalje, koju mi nismo možda imali, zamenili smo se tom igračicom koja ima malo i nekog drugog iskustva i eto, pokušali smo sa njom da uradimo nešto više. Možda bi uradili s Katarinom, ne kažem, ali eto, namestilo se da smo uradili sa jednom i sa drugom, kogod je igrao. Ja vam želim sreću na ovom međunarodnom turniru sportske igre mladih i da se to nakon završenog susreta ponovo vidimo u studiju, da popričamo i o utiscima sa ovog događaja. Ono što moram da vas pitam, ide vam sezona, kakve su vam generacije koje se takmiče, tu su i dečaci i devojčice, šta je i u kojoj ligi igrate? Pa mi igramo u ligi mlađih kategorija, što centralne Srbije, pokušat ćemo da igramo i kvalitetnu kadetsku ligu sa njima, 2007. i 2008. godište, devojčice. Ako se tu ne kvalifikujemo, pošto i sad konkurencija opet jaka, dve ekipe idu iz ovog regiona, pa vidjet ćemo, za sad ima, ja mislim, četiri prijavljene ekipe koje hoće da igraju, tako da ćemo da vidimo šta ćemo tu da uradimo. Ako ne prođemo tu, bože moj, ostaje nam ta regionalna liga, gde ćemo da se borimo za prvo mesto. Imaćemo pionirke, imaćemo kadete, pionire i mlađe pionire, kao i mini basket. Znači 6-7 selekcija ove godine, kao i prošle smo imali 5, sad imamo jednu ili dve više. Tako da će da bude baš napeto i dosta utakmica će biti za svu decu. Evo, ovo što putujete zapravo i u Hrvatsku i svi ovi rezultati pokazuju da ima dosta talentovane dece koje žele da se bave sportom, da se bave košarkom. Evo, možda ovaj poziv da dođu kod vas, da vam se priključe. Mi volimo i prihvatamo svu decu koja dođu, pokušavamo da radimo sa svima isto. Sad neko bude bolji, neko malo lošiji, ali neko treba više vremena da radi, neko manje. Ali sve to do igrača, naravno i do trenera, ali igrači moraju da rade da bi napredovali. Ako dođu na trening i mrzi ih da rade, onda vrlo teško. Što se tiče, dece uvijek bilo, ne samo u Palanci, nego svuda, dece ima. Ne može niko da kaže nema talentovane dece, a imaš 50 i 100 deteta u klubu. I to tako traje, kao, i pa nema niko, mora neko da izađe. Ne, nemoguće da nema baš nikog. Treba čovjek da se zapita šta ja radim ako mi 1000 deteta prošlo kroz ovaj školu sporta i niko ništa nije uradio, recimo. Ili dvoje, lupam sad. Znači, malo i do trenera, dosta i do igrača, dosta i do tih ljudi koji moraju da pomognu malo sport, malo više nego do sada. Apelujem eto i na to da se malo više uloži u sport, jer bez sporta nema ni zdravlja kasnije. Sport je najvažniji. Katarina, Anja, da li je bilo pauze? Pretpostavljam da je bilo pauze što se treninga tiče, ali polako ide sezona, kreće škola, treba sve to uskladiti, može se sve? Ma, može. Može. Imate želje, imate snage. Da. Prvo vas čeka ovo sad u Hrvatskoj, pa nastavak sezone. Pa da. Hvala vam puno što ste bili gosti našeg studija, pa još jednom puno uspeha, pa da se vidimo ponovo. Može, zdravlja. Prva smo ekipa iz Palanke koja ide na tako jedno takmičenje i eto, nadam se da ćemo se vratiti. Već smo uspešni sad, ali da bude neka medaljica. Hvala. Hvala i vama. Hvala i vama.